Totalna glodarizacija. Vidimo šta radi Roka, da li se uhodi. Ovo je neko da skaus, tamo smo sve sredili, ali radovi su u toku. Ali vidimo šta radi moj kum jedini, Roka Krimos. Radi to sranje. Radi. Dobro. Ovdje je klasična glodarizacija, evo ga deda. Kod nas u palatici, ne znam šta se dešava. Kućica za ptičice. Deda je nešto nervosan. Rokao danas na visini zadatka. Trava je porasla, tako da mora se